U prostorijama Skupštine opštine Žitište održan je tradicionalni sedmi po redu mini sajam poljoprivrede, koji je uz prisustvo velikog broja poljoprivrednih proizvođača i gostiju otvorio predsjednik opštine Žitište Dušan Milićev. Poljoprivredni proizvođači opštine Žitište tradicionalno se okupljaju sredinom februara na mini sajmu. Ove godine, sedmi put, opština Žitište organizovala je okupljanje proizvođača semena, mineralnih đubriva, poljoprivredne mehanizacije, kao i predstavnika banaka. Drago mi je da svakim novim sazivanjem ovog mini sajma poljoprivrede pokazuje se sva opravdanost ovakvih okupljanja. Mi kao lokalna samouprava sigurno ćemo se truditi da damo podršku organizatorima, da budemo u funkciji interesa svih naših poljoprivrednika i svakog izlagača. Drago mi je da je danas dosta izlagača i proizvođača semena i drugih poljoprivrednih tehnologija koje će sigurno mnogo značiti našim poljoprivrednicima koji žele, mi to znamo, da budu zaista u trendu, da prate sva nova dešavanja vezana i za proizvodnju semena i za ratarstvo, uopšte za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Tako da je zaista ovaj sajam pokazao da je on ostvario svoju svrhu i svoju namenu. Lokalna samouprava će i u narednom periodu biti servis poljoprivrednika iz svih naseljenih mesta ove opštine. Očekujemo još veće angažovanje nadležnih državnih ministarstva, pre svega i pokrajinskih sekretarijata, i da zajednički radimo na tome da poljoprivredna proizvodnja bude što uspešnija, odnosno da budemo u funkciji interesa države, jer svi zajedno, ako budemo radili na taj način, i država će biti jača. Ovaj sajam je jako dobra stvar za našu sredinu, zato što se tu poljoprivrednici svi okupe, sretno razmene iskustva i saznaju neke nove stvari, jer u poljoprivredi se jako brzo menjaju tehnologije i način obrade zemlje i pojavljuju se nova iskustva i poljoprivrednici moraju da budu u toku sa novim tim stvarima koje se nama serviraju i koje su stvarno dobra. I zato je taj sajam, nikad nije to na odmet da se seljaci nanovo informišu i ponavljaju ono već što znaju. Organizacija je jako dobra. Po prvi put, znači, mi imamo izložene mašine ovde ispred opštine. Također, znači, bit će i prezentacija, znači, kolega će predstaviti naš program nekih 20 minuta pred poljoprivrednicima. Tako da jako je dobra organizacija i naravno sledeće godine smo ponovo ovde. Opšte je poznato da ovde ima dosta naših kupaca, dosta naših, hajde da kažem, prijatelja, tako da svakog trenutka dolazi neko, javlja nam se, naravno uvek očekujemo još više ljudi i nove kupce.